I dobroveče, dragi gledalci, vreme je da i ovu godinu završimo. Poslednji dan u staroj godini, spremamo se za novu. Hvala vam što ste bili uz nas ovu godinu i nadam se da ćete i u ostaloj biti uz nas, jer se zaista trudimo da imamo sve bolje bolje. Trudim se da za novogodišnji program u moje emisiji dovodim velike zvezde, ali nisu bitne samo velike zvezde i gledanost. Bitno je da su te velike zvezde i moji prijatelji i ljude koje ja jako volim i koji su tu od prvog dana. Prošle godine je bila Anastasija, a ove godine je moja velika drugarica Viki Miljković. Viki, dobroveče i dobrodošla. Pa zdravo, Stevane. Znači, prosto sam šokirana. Ne iznenađena, nego šokirana. Nisam te očekivala u ovakvoj ulozi. Mislim, ja znam da ti radiš emisiju i znam da to radiš dobro, ali ne da ovoliko dobro radiš. Da, Viki, iskreno baš se trudim. Ako polazim od tebe i od tvog supruga, i vi ne radite samo jedan biznis i niste uspješni samo u jednom biznisu, nego i u nekoliko. Tako da sam ja slušao svoje starije prijatelje i krenuo da radim dalje. Nadam se da će se i Taške složiti sa mnom. Apsolutno, mislim da ljudi koji su talentovani toliko kao što si ti talentovan u svom poslu, ajde da ne bude da sad ja sebe hvalim u svom, ali ljudi koji su toliko talentovani mogu više segmenata da prosto fantastično obavljaju i čak i ne znaju svoje skrivene talente, kao što si ti otkrio sebe u tom svom skrivenom talentu. A ti sebe u tom. A ja sam sebe u real estate-u, u nekretninama, u prodaji stanova, sam Residence Hills, da kažem, na neki način je podeljen u dva segmenta, a to je i opremanje i uređenje. Prosto ni mene ljudi nisu mogli da zamisle tako u biznisu i tako u kancelariji kako ja radim i kako prosto vodim te poslove i u Istanbulu i u Beogradu, tako da su isto bili šokirani kao što sam ja šokirana večera se dobro. Viki, vidite da smo i ti pozitivno šokirani. Apsolutno. Ali, i da to radimo jako dobro. Tako. Ja moram da kažem ljudima koji možda to i ne znaju, a ti smo drugari i saradnici, prijatelji 15 godina, da ti nisi od skoro dobra u tom poslu, već da si ti uvek imala talenat za stanove, nekretnine, da, da, samo što smo to Taške i ja radili za svoje potrebe. Da. Znači, nismo imali firmu, nismo to... Ali uvek je to bio talenat. Pa da kažem ljubav. Ljubav, da. Ljubav, da. Ljubav, to volimo, prosto svako ima neki svoj fetiš. A naš je bio baš to, nekretnine, ulaganje u nekretnine, u regionu, u širom sveta, na opremanje, adaptacija. Čak je Taške umeo i on jako lepo crta, za razliku od mene, koje ne znam ni čičaglišu da nacrtam. Tu se znači znam ono čičaglišu i kućicu, to je moj domen, ali on jako lepo crta i sve ono što smo mi radili u našim nekim tim nekretninama, kuće u kojoj smo živeli, stanove neke naše, on je to crto, on je osmišljavao, on je znao šta, gde, kako, te mere. Ja s njim razgovaram, dam, zajedno krojimo neke ideje, ali on to baci na papir. Iako nije arhitekta, ali je to umeo jako lepo da uradi. Sada smo odlučili da to pretočimo u svoj biznis. Residence Hills je firma koja je započela pre dve i po godine da se bavi prodajom. U najtežem momentu, u dobu korone. Da, ali isključivo ekskluzivne nekretnine. U Beogradu, Beograd na vodi. Lux 51, to je projekat koji zida Saša Popović. Imamo na Vračaru, znači radimo, eto da kažemo, neki centar grada, Senjak, Dedinje i Vračar. Upravo smo pri potpisivanju ugovora za Swissotel Hotel koji će biti na Koponiku, to je prvi Swissotel u Srbiji. Radimo u Dubaju, dosta prodajemo u Dubaju, mi smo zvanični brokeri za MR, znači MR-ovi zvanični brokeri, mislim jedini na Balkanu. Radimo za još nekoliko developmenta, prodajemo po Americi, prodajemo po Evropi, tako da to nam je onako, tu smo najbolji. Nekada sam dobila nagrade za hit godine, pevačicu godine, album godine, a sada za najboljeg prodavca i brokera što se tiče stanova, pogotovo kada je Beograd na vodi u pitanju. A drugi segment je u Istanbulu, Residence Hills u Istanbulu, koji se bavi opremanjem hotela, restorana, luksuznih vila i tako tamo. Mi imamo direktno svoju proizvodnju. Tako da nisi mogla da me zamisliš u svemu tome kao što ja tebe nisam mogla da zamislim u ulozi voditelja, jer si ti fantastičan frizer, ali da sam mogla da... Još znam malo da te obučem kao danas. Danas si i moj stilista.
i frizer, samo što mi još nisi našminkao. Da. Ali su tvoji šminkeri. Da, moji su šminkeri. Ja ne volim sada da se svojim dragim kolegama mešam u posao, ali znam i to malo. Ali iskreno, aj sad da ne dužim, pa sad da ne ulazim u to. Viki, kako ste rešili ti i tvoj suprug Taške da otvorite Residence Hills? Pa mislim, od dugo već razmišljala o nekom još privatnom biznisu i sada ću se nadovezati na jednu priču koja je vezana za Lepu Brenu. Pošto sam ja bila gost njoj na turneji nekih 90, bila, mislim da je to bila peta, šesta, ne znam, možda i sedma, ne mogu tačno se setim. I ona je imala niz velikih koncerata po Evropi. Ja sam joj bila gost i tako kako smo išli iz vikenda u vikend, iz grada u grad, tada se radilo petak, subota, nedelja, pa možda i četvrtak, petak, subota, nedelja. Vozili smo se u kombiju, svi zajedno bili, tako putujemo. Ona, znači, ono, velika zvezda, regionalna zvezda, snimala svoje filmove, toliki broj solističkih koncerata, stadiona. Mi vozimo se i ona kaže, ma ja moram da započnem još neki svoj privatni biznis. Njen muž Boba Živojinović u to vreme, tada Novak Đoković, ja ne znam da li je bio rođen, ne znam koje godište je Novak Đoković, ali ako je bio rođen, bio jako mali. Tada u to vreme Boba, naš najpoznatiji teniser sa prostora ex-Jugoslavije, ne samo Srbije. I sad oni kao tandem jedan su bili jako uspešni svako u svom poslu. Tada ona nije imala grant, nije grant ni postojao. Ali ona uporno pričala o nekom svom privatnom biznisu, da ona mora da razvije privatni biznis za neke kasnije dane, za neku eto penziju neće. Ja kažem, Bože, ova žena nije normalna, ona jedna od najvećih zvezda sa ex-ju prostora i da kažemo čitavog Balkana. Njen muž u tenisu, to je mislim, također jedan od najuspešnijih tenisera. I ona razmišlja o nekom privatnom biznisu. Pa šta će njoj privatni biznis? Ona fantastično radi i zarađuje od svega ovoga. Ona je za Boga Lepa Brena. I nekoliko godina kasnije je ona otvorila Grand, ona i Saša napravili jako uspešan biznis. Ja sam onda shvatila o čemu ona priča. Ali sam od tada već razmišljala i ja o nekom svom drugom biznisu i shvatila da ona to nije uzaludno pričala i da ni malo nije ni luda, ni blesava, nego jako inteligentna i pametna žena, poslovna žena, žena koja razmišlja dugoročno, koja razmišlja puno unapred. Jer sve ono što radimo danas i u čemu smo uspešni, to je sve super, ali to je stvar tog trenutka. Šta će biti za godinu, dve, tri, pet? Moramo da širimo i svoje znanje i ono što nam je Bog dao i prosto da se pokažemo u više nekih različitih pravaca, da pokažemo neke svoje talente koje imamo i koje čuvamo u sebi, a gde nas ljudi ne vide tako. I čak i mi kao javne ličnosti trebamo da dajemo primer drugima, da se i oni također oprobaju i da svoje neke snove, želje ili skrivene talente ostvare. Znači, ne trebamo da budemo jednostrani, nego malo, da kažem, malo više strani, širi, multifunkcionalni. Viki, ja bi, pre nego što završimo temu za tvoju i Tašketu uspešnu firmu, ja bih volio da malo ispričamo moment iz mog salona danas, kada sam te pitao, pošto svi znaju da živiš u Beogradu na vodi, čak te i zovu ministarka Beograda na vodi. Jel da? Nisam. Da, ne znam da li znaš. Zovu ti ministarka na Twitteru Beograda na vodi, meni je to odlično. Ti nisi volela nikad te neke te titule, ne. Titule, da, uvijek si bila skromna. Ja sam narodski čovjek, narodski lik. Ja i dan danas kad idem u ulicu, stanem sa svakim popričem, slikam se. I dan danas i sa mojim starim komšilukom gde sam rođena, gde sam živela, a evo i ovde i na Bežanijskoj kosi gde sam živela do pre par godina, na aerodromu bilo gde. Ja sam onako čovjek iz naroda. O tvojoj skromnosti imam i čak podatak. Kada smo počeli da radimo, ja izlazim u grad i ja ti sad nabrajam koji su se tvoji hitovi slušali. Ti me zbunju, kažeš, i to se sluša. Ti si bila zbunjena koliko se hitova sluša, ti si uvijek bila skromna, nikad nisi sad... Pa znaš kako, ja se ovim poslom bavim od malih nogu i od kad znam za sebe. Sam to što jesam i to je sastavni deo mog života. Ja to ne vidim ništa posebno, ništa wow, ništa. Ja sam isto kao i svaka druga osoba, kao i svako. Kad sam bila dete, smatrala sam sebe ravnopravno i jesam i ponosna sam što je to tako, kao i bilo koja moja drugarica koja je sa mnom išla u školu. To što sam ja popularna, poznata, što me prepoznaju na ulici, što se slikaju sa mnom, wow, to je super. Jer ja volim da me ljudi vole i ja volim da volim ljude. Tako da to je meni samo jedan onako benefit u životu. Da širim ljubav i da sam prosto svojom pozitivnom energijom da plenim te ljude. A to što sam ja poznata i popularna, to smatram darom od Boga. To mi je Bog dao.
I onda zato i trebam da to tako širim. Danas sam te čak i u slonu pitao da li te nedostaje kuća. Ja moram samo ukratko da ispričam gledalcima da kada sam počela da te radim, ti si mi rekla, Stevane, ja sam žela samo ovu kuću da kupim. I ja sam onda uhvatio to kako si ti zapravo ostvarila i druge snove van karijere, ne samo... Ja sam inače jedno veliko dete u duši. Volim da sanjam, volim da maštam. Trudim se da nekako sve svoje snove u koje verujem da ih ostvarim. Veliki sam vernik, molim se Bogu i uvek ne samo da se molim Bogu da mi pomogne da ostvarim neke svoje snove, nego se i zahvaljujem Bogu za sve ono što mi je dao u životu. Tako da mislim da svako ko veruje u svoje snove može da ih ostvari. Ja i dan danas se bavim ostvarivanjem svojih snova. To je jako lepo. A kada ćeš ti da ostvariš naše snove da slušamo tvoje novi CD? To je dobro pitanje. To je sad ulazio malo duže. Znaš, došla sam kod tebe sa emisije Magazin In, novogodišnja emisija Magazin In kod naše drage Sanje Marinković, kod koja tradicionalno idem pred Novu godinu. I jedno od pitanja je bilo šta sebe konstantno laže? Ja sam odgovorila, prva sam se javila da odgovorim na to pitanje i pitali su me šta sebe lažete. Ja sam rekla kako ja stalno sebe lažem da ću izdati novi album. Tako da... Ali to je jako iskreno. Da, to je jako iskreno. Stalno sam, godinama unazad sam se lagala i sebe i druge. Godina? Iako sam ja verovala u tu svoju laž, da kažem, to je ona dobra laž. Znaš, postoje zle vile i dobre vile. E, ja sam dobra vila koja veruje u dobru laž. A što se tiče mog albuma, znači nisam ona zlica koja voli da laže, to užasno mrzim. I kad bi me pitao šta je nešto što ne volim kod ljudi što prezirem, to je laž. I ne volim ja da budem jedna od tih, ali ja sam stvarno verovala u to. I u stvari krivac je bila i korona i neko vreme u kom smo živeli. Prosto ljudi nisu bili zainteresovani za nove pesme, a kamoli za novi album. Meni bi tvoja kuma sad rekla, Maco, izgovori. Ne, pa da, upravo je. I bila je autorska kriza. Ali ona nije kompetentna. I bila je autorska kriza, pa i ona koja ja laže sama sebe. Ali mislim da ćemo sada ostvariti te svoje snove. Mislim da smo blizu na pragu toga. Ali samo da odgovorim na što sam još imala, zašto sam još rekla da lažem sebe, to je da ću krenuti da treniram. I to stalno lažem sama sebe. I da idemo na Anu Petrović. Da, to je sledeće bilo, da ću krenuti na dijetu, baš Ana Petrović, znači i to lažem sama sebe. Tako da sam bila iskrena i na neki način priznala sve svoje laže. Kažu, ko prizna, pola mu se prašta. Jesu se smijeli? Svi su se smijeli i ako su to moje neke strašne laži, praštajte. Viki, da mi ne zameriš, koliko godina ili decenija lažeš sebe za CD i za nove pesme? Pa posljednji je bio 2009. pa ti sad izračunam. Pa kad sam se rodio? Ne, nisi se rodio tad. Viki, koliko imaš trenutno? Kad si pošao u prvi raz. Da. Ja koliko imam? Po jednu 30-ak. To je 3 CD-a, Taške. 3 CD-a, ali... Ne odjednom. Ali ne, mi nećemo izdavati 3 CD-a, mi ćemo probrati i izdati jedan, ali pravi. Mislim da će biti neka kombinacija mojih novih pesama i remake nekih starih pesama. Koje su, da kažem, vratit ćemo se i na one hitove, jer ja imam sigurno preko 30-ak svojih hitova koje bi bilo lepo da obnovim. Zašto? Zato što kad sam ja te hitove izdala i ova generacija koja sada izlazi, tada nije bila rođena uopšte. Znači to je 94. 5. 6. 7. 8. 2000. 2002. 3. Sada izlazi generacija 2005. 6. 7. Tako da... Mnogi od tih hitova, kada su bili izdati, ova deca koja sada izlaze po klubovima, su tek bila rođena ili nisu bila rođena, tako da zaslužuje, ako to možemo nazvati remake ili da ih ponovo presnimim, od pesme Coca-Cola, Marlboro, Suzuki, Loša sreća, Hajde, vodi me odavde, preko Ti si moje svetlo na kraju tunela, Mariš li, da, do toga još nisam došla, to je sve išto kroz vreme. Godine, crno na belo, Mariš li, mahi, mahi, da li si dobro spavao ti muškarac. Ženske bubice, ne znam šta si tugo moja, želeo si sina, dobio si kćer, bež Milane moja ružu i tako dalje, tako dalje. Mnogo, ne mogu sada ih nabrojim. Mislim da ćemo to ponoviti, a ima i pesama na albumu koje možda u to vreme su bile ispred vremena, nije bilo njihovo vreme, nisu po
Taške to u mom mišljenju prošle tako zapaženo kako zaslužuju i kako mi mislimo da su kvalitetne, pa ćemo ih ponovo sada u novom aranžmanu, u novom vremenu, u novom ruhu ponovo obnoviti. Kada možemo da očekujemo? U toku ove godine obećavam, kunem se, neću da lažem više. Mislim, mi ćemo sve dati od sebe, nadamo se da nas neće isprečiti nešto. Nešto ovaj neplanirano i ovo do sada smo davali svoj maksimum, ali veruj da su razlozi uvek bili opravdani. Čak se nekad i kaže svako zlo za neko dobro ili kada se neka vrata zatvore, znaj da će ti se druga otvoriti. Uvijek ima neko opravdanje. Ja nisam tražila uzaludna opravdanja, nego bilo je dana i kada sam neke pesme izdavala, a te pesme upravo ovo o čemu pričam nisu naišle na svoje vreme. Mislim da je naišlo bilo neko drugo vreme kada mi iz te neke moje generacije, srednje generacije, koji se bavimo folk, to je neki folk pop. Nije to ni klasičan pop, nije ni klasičan. Ja nikada nisam bila klasičan narodnjak, ali bih mogla da se svrstam u taj neki folk pop kome pripada to vreme 90-ih, kada sam ja i krenula, te lude 90-te. I mislim da je to neka klupska muzika koja je isto u tom periodu malo bila sklonjena u stranu i nepravedno bila zapostavljena. Naišla je era i neko novo vreme, neke nove muzike koju sluša nova i mlađa populacija. Naravno, i u toj muzici ima i dobrih i loših. I ja je slušam, i moje dete je sluša. I ne možemo sve da stavimo u isti koš i da kažemo da to nije dobro i da to ne vredi, jer sam i ja u neko vreme bila osporavana od nekih mojih starijih kolega koji su to stavljali pod taj koš, pa to ništa ne valja. Znači, u toj muzici, kao i u tih 90-ih, 2000-ih, ima i dobrih i loših. E, onda je to, pa, prosto su ljudi bili željni tog nekog novog trenda, tog nekog novog pravca, te nove muzike, to se istutnjalo i sada se iskristalisalo da ono što je evergreen i ono što je za sva vremena, to ostaje. Ja na svu sreću pripadam toj generaciji i moja muzika pripada tom vremenu koje će se uvek slušati i uvek biti aktuelno. I sada je ponovo došlo vreme za neke nove pobede, za neke nove albume, za neke nove pesme koje smo mi onako dugi niz godina pripremali i baš prosejavali kroz sitno sito, kao onako kad sve proseješ pa ostanu samo biseri. Mislim da su ovo pravi muzički biseri što smo mi ostavili i što ćemo pružiti publici. Kako će naići i koliko će to biti slušano i efektno i hit kod naroda, to je u Božjim rukama i to je sve u narodu da ljudi to procene sami, ali mislim da će biti jako dobro. Viki, svesna si da će se tvoje pesme slušati i kad nas ne bude bilo, pošto si i sama rekla da su tvoje pesme. To i jeste, ono, da kažemo, najveća nagrada svakog umetnika. Tako. Šta slušaš od novokomponovane muzike? Ja slušam sve. Znači, šta sad znači novokomponovana muzika? Ako se vratimo, znači jedino Sevdah nije novokomponovana muzika. Sve ovo što se znači komponovalo i što postoji u tom vremenu od nekih 80-ih pa do dana današnjeg se može smatrati novokomponovanom muzikom. Mislim na repere i novo sad što recimo pa ja i Andrija slušam. I to je. Da, poslušam i Vojaža i Nučija i Devita i sad vidim da moje dete sluša i Desingericu i Breskvica mi je super. Mislim, ima tu dosta kvalitetnih ljudi koji to jako dobro rade. Viki, kako zamišljaš... Zera je odlična isto. Zera. Kako zamišljaš sljedeću godinu? Pa znaš šta, posle ovog ludog vremena koje je iza nas, samo želim, sad da ne bude da kao one misice što idu, želim mir u svetu, ali stvarno želim mir u svetu. Da ne bude rata, da ne bude bolesti, da ne bude nekih novih pandemija. Volela bih da se malo, mi kao ljudi generalno, promenimo u smislu da gledamo pozitivno. Da budemo vedrog duha, da se smejemo, da bude više smeha, više pozitivne energije, više dobre muzike, da prosto lepo i pozitivno gledamo na druge ljude. Znaš, ponekad kad vidim određene komentare na pojedinim društvenim mrežama, pomislim kuda ide ovaj svet. Jer ako se meni nešto ne sviđa na kanalu, na tvojoj društvenoj mreži ili tvoj post koji si ti postavio, nemam razloga da te komentarišem, a pogotovo ne da te pljujem. To znači da sam ja zadovoljna svojim životom. A ako neko sebi priušti taj luksus, znači da je izuzetno nezadovoljan sobom, svojim životom, onim što ga okružuje, onda svoje frustracije mora da leči na nekom drugom. E, te frustracije se onda prouzrokuju i na ulici, i na poslu, i generalno u životu,
Ja bih voljela da se u novoj godini svi malo promenimo, da svi malo postanemo više dobri ljudi, veseli, vedri i pozitivni. Mislim da će nam svima biti bolje. Da li misliš da to može da se promeni? Da li misliš kada bismo hteli, mislim da da. Samo je pitanje koliko to svi vidimo istim očima, iz istog ugla iste naočare. Znači, da li nosimo svi iste naočare ili ne. Da li to gledamo ružičasto lepo ili gledamo crno i ružno i pakleno. Ja sam neko ko uvek veruje u pozitivu, volim tu pozitivnu energiju, volim tu lepu atmosferu, volim da se smejem, volim da ljude na mojim nastupima, da kad dođu, da ih provedem prosto kroz neki muzički svet, kroz neku muzičku noć, neku muzičku magiju, da zaborave na svoje probleme. Svi imamo svoje probleme. Ne postoji taj koji nema. Svakom je svoj najteži i najveći, ali ajmo to veče da zaboravimo na sve to i da se malo opustimo. Jer je upravo to što nam daje snagu. Znači, to nas vraća u život. Tako da mislim, kad bi se svi potrudili, da bismo to uspeli. Zajedno, ceo svet. Pa, ajmo mi da ne razmišljamo o celom svetu, ajmo svako o sebi da razmisli. Kad bi svako pogledao u sebe i svako razmislio o sebi, onda bismo i došli do toga. Slažem se, Viki. Ja i ti smo dosta uozbiljili ovaj razgovor. Ja i ti uglavnom privatno se malo više opustimo, ali dobro, opet smo pa dobro, eto, ajde da malo, da. Pa, znaš šta, nekako ja volim da se šalim i volim da unosim tu pozitivnu energiju, ali mislim da se na televiziji ne smemo ni da pređemo neku dozu. Ti si sama i privatno. I ti ni ne prelaziš, neku tu granicu, ali moraš priznati da mi jako dobro sa tvojim suprugom i sa tom znamo da se šalimo. I da ti je suprug van vremenski. Taški je inače veliki šaljivdžija. Taški je inače veliki šaljivdžija i vrlo direktan. Vrlo direktan kod njega je uvek. Viki, jedna si od retkih koji ima jednu ljubav koliko već godina? Sad će ti biti 30. Od 94. znači do 2024. 30 godina. Vi ste zapravo kao jedno. Apsolutno, odavno već. Od samog početka smo mi kao jedno. Tada kada upoznaš muškarca, ženu, sad te ja pitam za savjet, jel odmah znaš da je to ili mora da prođe neko vreme? Vidi, postoje, mislim da u startu svako osjeti to nešto, znači da li si pronašao svoju drugu polovinu, a vreme učini svoje da se poistovetite, da i ta druga polovina postane prva polovina i onda postanete celina. Prosto, znaš, ljudi su na nas navikli Viki i Taški. Nema samo Viki i nema samo Taški. Uvek kad kažeš, kažeš Viki i Taški. I to je jedna celina. A svako od nas je individua za sebe, vrlo jaka ličnost sam za sebe. Svako od nas je ostvaren u poslu. Znači, niko se ne šlepa ovom drugom da ga vuče na leđima, nego je Taški bio Taški i pre mene, pre nego što sam se ja pojavila u njegovom životu, bio vrhunski harmonikaš, imao bend koji je, da kažemo, bio vodeći u ono vreme, svirao sve najpoznatije koncerte, korporacijske žurke i sve ono što je jedan bend mogao da ostvari, da napravi, napravio ime. Tako je. Ja takođe mlada, perspektivna i započela svoju karijeru u svom pravcu, tako da smo mi i dan danas ostvareni svako u svom, nastavili smo svoje karijere. On je od jednog harmonikaša i da kažemo, vođe benda, orkestra, tada se to zvao orkestar, sada su to bendovi, postao aranžer, kompozitor, producent. A ja sam nastavila svoju karijeru tim pravcem koji već svi znaju. Tako da, opet smo svi ostvareni, svako je ostvaren u svom poslu, ali smo u suštini jedni. Koji je po tebi Taškitov najveći hit? Pa kod mene, znači ono što je meni radio, Mahi Mahi. Ako bi mogla da izdvojim, znači samo jedan. To je tada bilo ispred svih vremena. Tako je, Mahi Mahi, ako bi birala samo jedan. A ako bi birala ono što je radio nekim drugim pevačima, recimo Ti mene ne voliš, Osman Hadžić, ili Jani šta će ti pevačica. Wow, ja nisam znao da je radio Janu. Da. Tako da, mislim, to je... Pa da, tako da ako kažem, ako bi onako mogla da izvajem po segmentima, to bi bilo. Zašto je Taški učestvovao u tekstu šta će ti pevačica? Nije on pisao tekst. Ne. On nije tekstopisac. On je Ko je radio taj tekst? Pera Stokanović. I zato i jesam pravila tu neku malo veću pauzu. Znaš kako, izdavala sam neke, mislim da neke pesme nepravedno nisu dobro prošle. I onda sam se malo i pribojavala da izdam, da upropastim neku pesmu, da dam sebi luksus, da nisam smela da dam sebi luksus da ponovo promašim. A mislim da te pesme, sad ću ih ponovo
obnoviti i mislim da će one sada naići na mnogo bolje vreme jer sam puno bila ispred vremena. Viki, da ti sad malo odmorimo. Imamo jednog divnog gospodina koji se zove kao i tvoj sin, Andrej, koji će nam uz gitaru... Najlepše ime. Najlepše, pa kako da majka ne voli svog sina jedinca? Majka voli svog sina, ali majka kaže da je to najlepše ime. I sve se oprašta sinu jedinca. A ne, postoje i kazne. Stvarno? Postoje i kazne, da. Ajmo, Viki, o kaznama kada nam Andrej otpeva neku lepu pesmu. Može, ajmo. Da se opet rodim, živeo bih isto, spreman na sreću, ali na tugu. Ne bih promenio ništa, jer ti ne bi bila ista. A ja neću ljubav drugu. Da se opet rodim, unapred bi znao s kim se budi, koga svojoj kući vodi. Ne bih promenio ništa, jer ti ne bi bila ista. Ja te takvu hoću, opet da se rodim. Prvi korak svoj poklonio bih tebi. Da te nema sveta, ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bi tebi otpevao. Da se opet rodim, život bi ti dao. Da se opet rodim. Život bi ti dao. Viki, malo pre si rekla da postoje kazne. Ja te ne poznajem kao strogu majku. Jer iskreno kad sam prisustvovao, tvoj sin je sve smeo. Jo, Stevane, to su davno prošla vremena. To je kad je bio mali. Iskreno, da, sve je moglo. Da, to je prepuberteta. Znaš, imaš period prepuberteta, pubertetski period i verovatno će biti postpubertetski period. Koji je najgore? Ove sad? Pubertetski. Znači on je sad zapravo ušao u pubertet? No, on je ušao odavno. Mislim da smo već na izmaku. Sad onako idemo silaznom putanjem, ja se barem nadam. Nadam se da neće biti nekih novih roller coastera. Skoro kad smo se videli negde i vi ste bili sa Andrejem, ja sam tebi rekao, Bože, Viki, moguće da je to ovoliko. Ja sam se malo zbunio, jer da ne starimo, ja ni ti. Ja u 16 godina, Andrej je dobro dete, divno dete, sportista, ali pubertet je, kao i kod svakog deteta, učinio svoj. Sad, kod nekog malo više, kod nekog malo manje, moj izgleda napredno dete, pa kod njega pubertet više. Huja. Pa jeste, znaš, ono ima tako te neke svoje... ja to nisam navikla, znaš, no šta će da obuče, pa sad... Jedan dan mu je ružan nos, drugi dan je lep, treći dan ima trbušnjake, nema trbušnjake, pa ima devojku, nema devojku, pa mislim imamo mi prolazne faze, tako. Viki, kako izgleda kada ti sin jedinac kaže da ima devojku? Navikla sam se. Yes? Da, sad sam se navikla, u početku mi je bilo strašno, čudno, pa sve nikako da pogledam u tom pravcu. Pa kako moj sin, pa on je mali, pa on je beba, pa kakva devojka, da. Šta ti je? Ali dobro, to sve dođe u svoje vreme, neka naravno. Viki, jel se dalje bavi tenisom? Da, naravno. To je njegova ljubav. Da li više voli vaš biznis sa stanovima ili muziku? Pošto mislim da Andrej nikad nije ni slušao muziku koju ja i ti volimo. Nije, ali mislim da će slušati, da će to doći nekako s godinama. On sad sluša ovu neku noviju vrstu muzike, dosta sluša stranu muziku, ali mislim da će onako kad bude sazreo, kad bude postao pravi čovjek, da će krenuti da sluša narodnjake. Viki, šta ti je najteže palo u ovoj godini? U prethodnoj godini, pa vidi, ja generalno nisam neko ko težinu problema doživljava na taj način da to sve što je bilo nekako loše, ružno, to briše. Trudim se da postoje neke stvari koje se ne mogu izbrisati, naravno, to je negde zakopano duboko u mom srcu, ali na svu sreću takvih nije bilo u prethodnoj godini i daleko bilo da ih ni ne bude više. Ali bilo je raznoraznih nekih možda
oscilacija u poslu i to, ali prevazišli smo sve. Šta ljudi, Viki, zapravo najviše danas vole da kupe kada su u pitanju stanovi, kada dođe kod vas? Šta je ono što najviše prolazi? Beograd na vodi. Beograd na vodi. Kvadratura, pogled? Nema pravila. Kvadratura ide znači od 30 kvadrata, to su studiji, pa do... Oni sa jednom spavaćim sobom u ovom bedroomu 55-60 kvadrata, to je najtraženije, to se najbrže proda, izda, najkomercijalniji su, a ima i oni koji žele zaista premium stanove. Tako da Beograd na vodi je čudo. Dobro. Ne imponuje ti nešto puno nadimak ministarka Beograda na vodi? Ma šalim se, ne da mi ne imponuje, nego ja ne volim te titule. Pusti me. Znaš zašto ne volim te titule? Ja volim da sam narodski lik i 30 godina trajem u narodu i ne može niko da me smeni i da me zameni. A ministri su, kako bi rekla, promenljiva kategorija. Da, promenljiva kategorija. Tako da ne bi da budem u promenljivoj kategoriji. Znači, ti si, Viki, više za nešto što opstaje. Nešto što opstaje, znači, i što traje. Politika. Ja sam igrač na duge staze. Zvezda. Tako je. Tako zvezda tako mora da traje. Tako je. Tako. Viki iz Zvezde Granda. Koliko već godina si tamo? I to je tamo nešto što traje. Zvezde Granda traje od 20 i kusur godina. Mislim da sam ja bila u prvoj sezoni žirija Zvezde Granda 2003. godine, znači evo 20 godina. Ja sam bila u toj prvoj sezoni u žiriju u Nišu, kako je počela ta prva audicija. Ja sam i tu bila, tada nisu bili stalni članovi žirija, nego su menjali. A ja sam kao stalni član žirija već 7 godina. I u penziju ću odande, ja mislim. Ja sam zapravo bio uz tebe kada je to krenulo. To nije ni malo lako. Ti si uz mene bio i na festivalu. Tako sam ja pobedila. Vanvremenski klip. Ne znam da li si videla. Skoro sam tagovao Igora Grabaricu. Ali nisi tagovao mene. Zaboravio sam iskreno. Pa da, pošto je bitno ko peva, bitno je ko igra. Ja sam tagovao Igora Grabaricu. Okačio sam klip sa Pinkovog festivala gde pevaš pesmu Plaster na usta. Gde imaš vanvremensku koreografiju i scenski nastup. Tako je, hvala. I jedna pevačica imala slično, nećemo da imenujemo, iako ti znaš da imam dugačak jezik i da mogu da imenujem. I ja sam okačio, napisao sam, sve smo prvi radi. Da, jeste, ja sam mnoge trendove diktirala, pomerala granice, podizala lestvice. Pa i sada to radim i potrudit ću se i sa ovim novim albumom da opet podignem malo lestvice i da malo pomerimo granice, mada postoje mlađe deca, mlađe koleginice koje su fantastične, koje to jako dobro rade i na mlađima sve to ostaje. Ja to baš podržavam. Uvek sam uz njih i mislim da stvarno, evo recimo navešću Aleksandru Prijović kao primer, koja je napravila fantastičan uspeh, napravila je nešto što stvarno niko do sada nije, inače je jako dobar pevač i tako mlade ljude treba podržati. Znači, stvarno treba podržati i na njima sve ovo ostaje. Ono što smo mi radili, sada rade oni. Ali, ni mi nismo za bacanje, mi ćemo na neki svoj način da podignemo. Da kažem, spadamo, već ulazimo u taj neki evergreen, nešto za sva vremena. Dobro, zapravo sve te mlađe generacije na svojim nastupima moraju da pevaju vaše pesme. Apsolutno, apsolutno. Ali ja pevam njihove pesme. Ja se uopšte nemam problem sa tim i mislim da je to čak jedna jako dobra stvar. Šta voliš da slušaš od ovih naših Zvezda Granda i ove muzike sada koju imamo? Ne mislim na repere, nego na Mladenovićku, Teu. Aleksandra Mladenović je fantastična. Uvek si joj bila podrška. Fantastična, uvek sam joj bila podrška. Ona je iz mog kraja i jedna tako dobar vokal. Tako dobra energija, ima tako dobar drive. Ona kad peva, ona grize. Stvarno je dobra i komercijalno peva. Znači, nju stvarno podržavam. Aleksandru Prijović, to sam rekla, Sanja Vučić je fantastična, Teja Tairović je fantastična. Ima tu dosta mladih. Teja je malo i uvela taj moment da igra i da peva. Jeste. Da se vratimo nekada na neke moje igrače, te opet ako pogledamo. Kada sam ja vodila 50-ak igrača sa Mahi Mahi, kada sam radila čitave turneje, vodeći autobus sa sobom, da. Teja je opet vratila to, da kažem, na neki način. Milica Pavlović takođe. Milica Pavlović takođe ima fantastične igrače i ona se bavi plesom i ona to dobro radi. Sad, gledam da ne povredim nekog i da nekog ne ispustim, ali ima dosta dobre te mlađe generacije koja je fantastična. Da li misliš sa Prijovićkinim i Tejinim uspehom, pošto su one imale to velike koncerte, da li misliš da se prava muzika vraća na Velika Vrata? Naravno, ali ne samo generalno, mislim da je došlo vreme za to.
Mislim da je to vreme došlo kada se narod toga prosto poželeo, da su one u to vreme izdale jako dobre albume, da su se potrudile i dale sve najbolje od sebe i to sve jednostavno sklopile kockice. Ima i u muškoj generaciji dobrih tih mladih zvezda Granda. Ima i Darko Lazić je fantastičan, Mirza Selimović je fantastičan. Taške i ja smo imali Nermina koji je bio pobednik i sada je Nermin nastavio da radi, znači jedan od retkih pobednika koji je nastavio da radi, da napreduje, da ide pravim putem, koji je jako težak, ali dugotrajan. Znači, ako želiš brzi uspeh preko noći, to baš i ne ide. Nedavno, evo, citirat ću jednog našeg poznatog tekstopisca iz Sarajeva, Fahrudin Becikoza, nedavno smo se vidjeli, koji je dao jednu jako lepu rečenicu kad je rekao, ko hoće da žuri, on trči. A ko hoće da opstane u ovom poslu, on ide polako. Tako da mislim da u zvezdama Granda nedostaje to što ta deca žele preko noći da ostvare uspeh i da se sve desi odmah i sada. Imamo mi na jugu Srbije isto jednu izrečicu, kaže sve što je uso, to je i kusto, sve što je brzo gore, brzo si i dole, a onda pad taj teško boli, teško se podnosi. Mislim da ta karijera treba da se gradi dugotrajno. Opet se vraćamo na Aleksandru Prijović, koja je to gradila dugi niz godina. E tako isto Nermin Handžić je jedan izuzetno kvalitetan vokal, jedan veliki potencijal. I od ove mlađe dece, kada pričamo o narodnjacima, baš o pravim narodnjacima, mislim da se dugo godina nije pojavio tako fantastičan vokal. I lepo i vaspitano dete koje hoće da sluša Taške i ja smo maksimalna podrška i radimo to. Moram da te pohvalim i javno da ste se vi prema njemu postavili kao prema članu porodice. Da, on je nama postao sastavni deo naše porodice. Mi ste non-stop zajedno, praktično. On živi kod nas, da. On živi kod nas, zato što ta deca kad dođu, da li iz Niša, Kruševca, ti znaš kad si došao iz Kruševca, a koje je vreme bilo? Ali koje vreme je tada bilo, Stevane? To nije ovo vreme koje je sad. Ja kad sam došla iz Niša 94. to je bilo jedno totalno drugo vreme. Pa sam opet da nisam imala ovde Tašketa u Beogradu, jako bi se teško snašla. Sada ova deca koja dolaze eto, iz Bosne, iz tih nekih malo, da kažemo, manjih gradova, prvo je Beograd jako skup grad, jako skup za život, više oni teško da mogu sebe da ovde isfinansiraju i isprate sve to. A onda metropola, veliki grad. A mi, hvala Bogu, ako možemo, ako smo u prilici i on je dete koje to zaslužuje, mi smo pokušali da mu pružimo i dom. On ima fantastične roditelje, divnu porodicu, ali kada je u Beogradu, nismo hteli da bude, da kažemo, prepušten. Nastupate često zajedno, kontrolišeš ga na nastavljeno. Zato što apsolutno stojimo iza njega. Taške je to uzeo, da kažem, na neki način kao neki svoj projekat, neko koga on formira od početka, jer Nermin nije imao pevačkog iskustva, nije bio pokvaren po tezgama, da kažemo narodski rečeno. Taške ga formira na svoj način i ima svoju viziju kako ga treba voditi. Na svu sreću Nermin je dete koje sluša i Taške to sluša apsolutno i idu tim putem koji mislim da će kroz vreme Bog će pokazati kako će biti, ali mislim da će biti jako dobro. Potrudit ćemo se da bude jako. Viki, zaboravila sam na pola naše emisije da pohvalim i tvoj nastup na Dragi Bravo žurci. To je bio fantastičan nastup. To je bio fantastičan nastup, gde su hiljade i hiljade ljudi od početka do kraja pevali sve tvoje hitove, da, koje su stari pokoliko godina. Ja sam bila oduševljena. Prvo mislim da je tu bilo negde 17-18 hiljada ljudi, da, na tom. Prvo nisam znala i očekivala da će do toliko ljudi biti. Ti ste čak izbunila što ja idem na festival. Da, zato što tu uglavnom idu neki klinci i to. Izvini, uopšte se nisam punila što, zbunila što ti ideš, zato što ti ideš i ničeš tamo gde te niko ne seje. Ti se samo pojaviš od negde, tako da to mi je svojstveno za tebe, to mi nije čudno. Ali mi je bilo toliki broj ljudi, oduševljena sam bila. Na otvorenom, jedan takav festival, da, jedan takav festival koji se bavi muzikom 2000-ih. Svaka im čast. Ja sam uživao, ne samo uz tebi, ako tebe da, obožava. Da, da, da. Sve moje kolege koje su bile, to je bilo onako kao neki muzički vremeplov da te vrati u ono vreme.
I mi smo pokušali da to ispoštujemo na taj način što smo i priredili tu koreografiju Mahi Mahi koja je bila vrlo karakteristična za to vreme. Meni je izgledalo isto kao da sam u Kruševcu, da gledam Grand da. I tvoj nastup u Grandu Mahi Mahi. Tako zaista je. Je bilo Mahi tako. Mahi, prazan stan, crno na belo, da li si dobro spavao? Veruj mi da ja ta noć je bila tako puna tih emocija da kao da si me uzeo, premestio i prebacio u to neko vreme. Vratio 20 godina u nas. Stvarno si uživala i to se videlo na Bini. Da, bilo je fantastično. Skoro smo zajedno bili u Berlinu na jednom od najskupljih punoletstva ikada. Tako je. Pa ovom prilikom da pozdravimo Radu i Nemzeta, čiji smo bili gosti, da smo zajedno Jest. Uživali. Rada i Nemzet su bili fenomenalni domaćini. Bilo je prelepo organizovano. Da kažem, organizovati sa toliko puno takvih muzičkih zvezda i muzičkih veličina je nije nimalo lako. Bila je Ceca, bio je Jaco Pejović, bio je Saša Matić, Šerif Konjević, Snežana Đurišić, Nermin Hančić, ja, orkestar Ace Safronijevića, znači jedna fenomenalna ekipa pevača. I baš smo se lepo i proveli. Dosta u obliku Anđeline Žolje od 2 metra. Da. I da. Ja, Anđela, Ivana Rabrenović-Stiliskinja i ti koji I Dream su se sve smeli od ujutro do uveče. Da, koji pobeđuje, bravo. Znaš šta, to je kad je jedna dobra energija, kad se svi lepo onako družimo, kad smo svi već među nama se znamo, kad smo svi jedna ista ekipa, a svako zna da radi svoj posao i svako je vrhunski profesionalac u onome što radi. Mi smo zaista uživali, mi čak i stalno prepričamo i kad se ne viđamo, stalno prepričamo koliko smo se dobro proveli u Berlinu. Viki, prekinut ćemo emisiju sa još jednom pesmom, pa da polako završamo i da čestamo našim dragim gledalcima Novu godinu. Neću sad, moja ružo, kad na srcu leži tren, na polju mrak odjavo, ja u duši više crn. Nikome neće, ni na čiji ne smem prag. Neću sad, moja ružo, nigde nikom nisam drag. Ni na istok, ni na zapad, na sever, ni jug. Nigde bez tebe se vrtim još u krug. Ni na istok, ni na zapad, na sever, ni jug. Nigde bez tebe se vrtim još u krug. Nigde bez tebe se vrtim još u krug. Viki, skoro smo zajedno i bili kod našeg druga i drugarice Danijela i Bibe Barović-Alibabić na Tako proslavi, je. Gde ti nikada Dobili ne piš. Dobili su bebu. Da, bebu imam, čestitamo još jednom. Čestitamo moj budući kumovi kada se budem ženio, ne znam da to znaš. Ne znam, da, pa divno. Dani, jel i ja pripremamo jednu fantastičnu. Ja sam i to htjela da kažem, nisam da, znao jedno da sam. Prelepo, smeš, naravno. I ja naravno. Sam čuo pesmu, meni je pesma ludilo. Pesma je fantastična. A vidiš i to koliko dugo radimo. Zato što i tu menjamo neke stvari, pa nešto nismo bili zadovoljni, jer nećemo da pustimo eto tek tako. Nego kad pustimo, to mora da bude... Ludi. Zaista, za sva vremena, znaš, ono, nekako mislim ali da ta pesma to zasluži. Jeste, odličan je, ali možemo mi to i bolje. Htela sam da kažem, nikada ne piješ alkohol. Ne, nikada nisam probala alkohol. Stvarno? Ne. Poduš kako je život dosada? Pa kako kome? Meni uopšte nije, ti si vidio da si ja fantastično svakako. Daške voli da popije. Nikada ni on nije probao kap alkohola. Nikada. Ti ste stvarno naša. Da. Htjela sam da te pitam šta poručaš u kafani kada... ja sam ti dosadna za to. Dosadna sam za poručivanje pesama. Zašto? Zato što kod obućara su uvek cipele pocepane. Mi pevači kad sednemo mi ne znamo šta da poručim. Ja znam kad mi kažeš aj pevaj šta ću da pevam, ali šta da poručim sebi, tu sam uvek malo onako... Zato što ja slušam neku muziku koja nije komercijalna i koja nije baš da kažemo hit, nego je neka zapostavljena pesma. Ali evo izvojit ću jednu pesmu, Zvonko Bogdan, 3 metara soma. Da, to boli. Nisam znao. Tamburaš. Tamburaš.
Da, pa mislim idemo od Zvonka Bogdana do Zvonka Demirovića, mislim tako mi ide opus pesma. Pa prelaziš na stranu. Jeste, pa pređem na Barovija, znaš ono i Nataša ili tako nešto. Pa onda pređem na neku tursku, arapsku, pa onda se vratim na grčku, pa eto, svašta nešto. Jel postoje sada turske melodije, pošto je stan u Istanbulu, koje bi mogla da se ja sam već, da, ima već. Pošto smo mi na relaciji Istanbul-Beograd i, da kažem, hteli, ne hteli, prebacili smo život pola u Beogradu, pola u Istanbulu. Kancelarija u Beogradu, kancelarija u Istanbulu. Taške je, znači, ona ovde ima svoj prostor, svoj studio, a tamo takođe studio u kom radi i muzičare sa kojima sarađuje. Tako da pola mog albuma će biti snimljeno u Beogradu, pola u Istanbulu. I čak i neke moje stare hitove koje ćemo prerađivati, sviraće ih muzičari u Istanbulu. Tako da to će biti nešto stvarno drugačije i mi smo sada osmislili, pošto volimo da malo budemo opet ispred vremena, opet bi malo da istražujemo. Mislim da ćemo napraviti jednu veoma interesantnu muzičku kombinaciju koja je spoj naše muzike i turske muzike. Tako da će to i biti primenjeno sada na mom novom albumu. Viki, lepše stvari za kraj ove godine, za 31. decembar nema? Da, nema. To je svašta smo ti ja ispričali. Pa kao i uvek. I mislim da nam je mala jedna emisija. A jesi uvek imamo temu? Uvek. I mislim da nam je mala jedna emisija. Mislim nekad da se čak malo izbuniš, Stevane. Da, da. Hteo sam da kažem ti za sledeću godinu ne želim CD, želim ti hit CD. Hvala ti, Stevane, jako si dobro to postavio. I drago mi je što se CD i vraćaju i drago mi je što velike zvezde snimaju CD-ove ponovo. Tako i je. Što će to biti kao nekada, jer meni je sve ovoga što sam sada slušao preko glave. Jel da? Ja Viki volim kada slušam muziku, ja da to budu pesme koje mene pipa. Ja recimo kad puštim obeležano, da li si dobro spavao. Mene to i dan danas radi isto kao kad sam bio ti reći. Naravno, to je ta emocija koja sada koja kada traje. Pustim pesmu, neću da imenujem, drži me do ponedeljka. I to više nikada to jeste ne problem, zato što su pesme bez emocije, većina pesama je bez emocije, radi se instant, a to je što se završava za tri dana. Tri dana se snima pesma, tri dana traje pesma. Znači, to uglavnom bude tako. Onoliko koliko radiš na tome, toliki će biti i vek trajanje. Viki, s obzirom na to da sam ja radila nekoliko godina, mislim da će i trajati toliko godina. Ja mislim da će godina. CD biti hit, jer gradite 10 šalim godina. Da, da, da. Isti imamo spotove 10 godina. Pa naravno. Imamo i tu interesantne momente, ali o tom potom. Ali za sledeću emisiju. Naravno. Viki, mi smo stigli pred kraj. Eto, baš mi je žao da smo stigli. Takođe, ali sam zaista uživao i ne možemo sve da ispričamo. Da, ne moramo možemo. Moramo nešto za kuću da ostavimo. Ne možemo, da. Želim da ti čestitam novu godinu, tebi i tvojoj porodici. Hvala takođe. Da nastaviš da nižeš uspehe. Za sledeću godinu ti želim zdravlje i dobar CD. Hit CD. Mislim da ti je dosta. Hvala ti, Stevane. To je ono što nam je najpotrebnije. Evo ja tebi, tvojim gledaocima, takođe želim prvenstveno dobro zdravlje. To je ono što nam je najpotrebnije. I želim da budemo svi srećni, veseli, nasmejani, vedri i tako ćemo doći do onoga što nam treba u životu. A nekada je ljudima jako malo za sreću potrebno. Bravo, Viki. Hvala ti na divnim željama. Hvala ti što smo imali šta je da čujemo od tebe pametno. Jer ipak ti žena koja je uspešna toliko godina, imamo šta pametno da naučimo. Hvala i vama, dragi gledalci. Vidimo se sledeće godine. Želimo vam sve najlepše u novoj 2024. godini. Dobro je, pazi šta ćeš da kažeš. I ostanite uz nas. Viki, hvala ti još jednom. Hvala i tebi, Stevane. Bio si divan. Srećna nova godina. I vidimo se sledeće godine u isto vreme. Ćao, ostanite uz Jupanet.